bukvalno nisam mogao da nađem inspirativniju pozadinu, zato što je sve raspada i sve grane su popadale od ovog snega, ali to nas ne sprečava da govorimo o najnovijem parfemu koji ide od kuće Versace, parfem koji je naslednik legendarnog Erosa i parfem koji je pomogao ne stotinama, ne hiljadama, nego milionima ljudi da smo u Deoge u klubu, zato što je toliko neodoljiv. Ovo je ekskluzivna prilika da saznate šta je mislim o njemu i da li je bolji od originalnog Erosa. Ja sam Viktor, a mi danas pričamo Versace Eros. Flame. Ok, kao što sam već napomenuo, ovaj parfem se nalazi dalje u Srbiji, bit će tu pretpostavljen za par nedelja, ako ne maksimalno za mesec dana. Ovaj parfem je donirao jedan pratilac, tako da hvala ti puno čoveče. Sada možemo da pričamo o ovom parfemu i napokon, posle toliko poruka koje ste mi slali, mogu da vam kažem šta stvarno mislim o Versace Eros Flame. Ajde prvo da vidimo šta je drugačije u odnosu na običnog Erosa. Eto, znači prvo imam kutiju da vam pokažem, evo je kako izgleda kutija, znači bukvalno ista kutija kao original Eros, samo što je crvena i piše Flame, ništa specijalno. Međutim, novosti su u bočici i jedna fantastična novost koju moram da vam pokažem, evo ovo je kako izgleda bočica izbliza. Evo kako izgleda bočica, znači bukvalno ista kao original Eros, samo što je crvena. Piše dole Eros Flame i ovo moram da vam pokažem, ovo je totalni hit. Znači ovaj čep se iz nekog razloga toliko vrti, da bukvalno ima fidget spinner u parfemu, znači ej čoveče. To mi se mnogo dopada, moram da priznam. Ok, sad ću da vam kažem kako miriše Versace Eros Flame. Znači, kad bismo ga poredili sa originalom koji se nalazi u zelenoj bočici, sam ti ima notu zelene jabuke, ment, eto gle, poklapa se u suštini kako izgleda bočica i šta se nalazi unutra, pored te slatkoće, naravno, koje mu daju tu neku hladnoću, svežinu, ta menta i ta jabuka, jel? Ovdje imamo bukvalno sve suprotno jer je tema vatra, treba nešto da gori, jel tako? I bukvalno imamo tu notu pomoranđa, ali ne bilo kakve pomoranđe, nego crvene pomoranđe. Crvena pomoranđa jeste ona pomoranđa koja je onako malo gorča, znači nije obična pomoranđa. Tako da eto, bukvalno i ovdje se poklapa ovaj parfem i nota koja se nalazi u njemu glavna. Tako da jeste, nota crvene pomoranđe jeste glavna razlika u odnosu na ovaj. I imamo tu dodatih začina. Sad, to nije jedina razlika između ovaj, jer bukvalno ako imamo ovdje, znači, jabuku i mentu i zelenu bočicu, ovdje imamo začine i crvenu pomoranđu i crvenu bočicu, primetio sam razliku u njihovim bazama, pošto kao što sam rekao, jedni i drugi su slatki parfemi koji se nose u klubove, koji onako, prosto su neodoljivi devojkama, primetio sam, pošto je ovo ipak parfemska voda, ja to nisam naglasio u startu, ali nadam se da možete vidjeti, znači radi se o parfemskoj vodi, običan Eros je toaletna voda. Primetio sam da u bazi zrno tonke koje se nalazi u ovom parfemu nije obično zrno tonke, nego raženog, spaljenog zrna tonke. Zato što osjećam tu tonku kao i ovdje, međutim ona je nekako grublja, kao da je pržena. Tako da, bukvalno, ako treba da ocenjujemo da li su Versace napravili pogodak sa temom Flame, ja ću im dati palac gore. E sad, to je bila razlika u odnosu na običan Eros, koji se meni lično dopada, iskreno, ne mogu da kažem, zato što su bukvalno isti parfem, samo imaju drugačiju temu. Ovo je nekako hladni, običan Eros, a ovo je topli, vreli, kako god hoćeš nazovi, Flame. Bukvalno rade isti posao, samo što, eto, ako se nekom više dopada ta hladnija, malo više cool tema, odnosno jabuka i menta, ok, ako neko više voli nešto citrusnije, sa pomoranđom, sa začinima, u suštini isto dobijete, samo što je eto ta razlika. I naravno u bazi tu imamo žareno zrno tonke. Sad moram da vam kažem pre nego što završim ovaj video jedno iskustvo, a to jeste da vi znate da sam ja parfemski snob i da je jako teško kad razviješ nos da nekako ceniš ove proste parfeme. Ovo je parfem koji se obično uzima kada imaš 2-3 parfeme u kolekciji, 4-5 maksimalno. Nije, kako ti kažem, parfem koji uzimaš kad imaš 10-20-30 parfema, kada će imaš niš parfeme i tako dalje. I onda je teško kad se navikneš na te snovovske parfeme da ceniš ovakve stvari. Međutim, da li se meni dopada, ja ne mogu da kažem da mene ovaj parfem oduševlja, ali definitivno mogu da vidim da će se dopada klincima koji idu u klub, a ne samo u klincima, nego i starim ljudima, pošto eto, zbog tog raženog žena tonke malo je zreli i mislim da mogu da ga izvuku stari ljudi opet, znači kojima se dopada ta slatka tema, koji vole te parfeme za klubove, ovo će super da odradi posao. I ono što sam primijetio jeste da eto, ljudima u kući se ovaj parfem dopada, pošto sam ga bio naprskao par puta na ruku, ima ogromnu auru kao i običan Eros i baš dugo traje, tako da ljudima se dopao, ljudi kad su ušli u sobu kao ej čoveče, šta je to, tako dobro miriše, tako da
definitivno je tu i dalje taj faktor koji skuplja komplimente, tako da što se mene tiče, ovaj parfem ima palac gore i definitivno može da se takmiči sa običnim Erosom, bukvalno samo je stvar preferencija. Da li volite običan taj cool Eros ili volite ovaj onako malo citrusni, pomoranđasti, kako već. Tako da, to je bilo to što se tiče ovog videa, nadam se da vas je dopao, ukoliko jeste obavezno ostavite like i naravno ukoliko želite da vidite punu recenziju, da pratite moj rad i prosto da se upoznate sa svetom parfema, obavezno kliknite subscribe ispod. Ja sam Viktor, a mi se vidimo u narednom klipu. Ćao!